Verovatno ste čuli da su dve devojke iz Srbije za malo kidnapovane u Grčkoj. Ovaj video je jako bitan, tako da oslušajte ga do kraja da se vama to ne bi desilo. Dve sestre iz Srbije su otišle na odmor, to jest na letovanje u Grčku u Polihrono, mesto se zove Polihrono. Poslednji dan letovanja one su odlučile da prošetaju plažom, da iskoriste još malo vremena koliko imaju pre polaska. Njima je prišla žena koja je pričala na grčkom i koja je objasnila da je slepa i da joj treba pomoć da pređe ulicu. Ova devojka što je snimala, ona je inače snimala vlogove sa putovanja i ovo je čisto uhvatila onako random. U jednom trenutku devojka koja je snimala primetila je da ova žena počinje nasilno da vuče i kao da ono užurbano želi da povuče ovu devojku koja joj pomaže. Ova devojka koja je pomagala je osetila taj pritisak i krenula da se odvaja od te žene. Ova žena je shvatila da su devojke provalile i krenula je da nasilno vuče devojku do parkinga gde je verovatno bio neko parkiran neki auto. Devojka je ugasila kameru i krenula da pomaže svojoj sestri, tu se